Domaća proizvodnja. A belo meso nisi ja? Nisam, brate, mu kamion belog mesa. Jel su, kako se zove, to neki Nemci? Ne, ovo su Švabe iz Bosne. Znači, naši Nemci. Da. To je to. Domaći Auslander. Pozdrav dragi naši gurmani, danas se po prvi put nalazimo u pokrajini Baden-Württemberg i mi smo danas u gradu koji se zove Bruchsal. Šta ima ovaj grad? Ovdje ima njihov veliki zamak koji posjeduje 50 palata i datira iz 18. veka. Ali to nije razlog današnje posjete Bruchsalu, već neki roštilj koji moramo pronaći i testirati. Naravno, kao što već znate, vi tražimo naše ljude u dijaspori i njihove restorane. Ali volimo obići i druge lokale, tako da ostavite nam u komentarima šta biste vi voljeli da mi prikažemo našim ljudima. Tako je, zapratite nas. Kao što možete vidjeti, došli smo na lokaciju koju smo planirali da obiđemo. Tako je, danas se nalazimo u lokalu koji se zove Balkan Style i uzeli smo platu za 2 osobe. Pogledajte koliko je to i kako izgleda, košta u ovom lokalu 28 eura. Ima svega, kao što možete vidjeti, slaninice, ćevapa, ajvara, pomfrita, luka, od svega pomalo, krmenadlica. Mislim da ovako servirano još nismo vidjeli da ima i jaje, i rotkvice, i mladi luk, sve je na plati. Ostanite uz video i pogledajte kako mi ovo jedemo. A šta kažeš ovaj hleb, Ivane? Boga mi, ja volim kad je to namašćeno, tako da napadam. Napadaj. Može, evo ja sam uzeo ćevap, sad će da vidimo kako to izgleda kad se preseče. Skroz dobro pečeno, po mom nekom mišljenju, sad će da vidimo kakvog je ukusa. Kao i uvek, ja ću da uzimam što i ti. Da nije Brajlović. Pa, ne bih rekao, ovo meni deluje kao pravljeno. Tako je. Ja bih se složio s tobom da je ovo, da oni prave sami. Malo sam se zbunio, izvinjavam se. Ajvar. Šta kažeš, Ivane? Nisam stigao do Ajvara, čekaj da probam lepinju. Kao što smo rekli, u vodu namočen. Ja bih rekao da je domaći i nije ljud. Mi kao gurmane ne jedemo juto, pa će ljudi da nas pljuju. Pogotovo mene sa mojih 80 kila. Ali dobro. S koje strane početi? Za nas malo krupnije slaninica je u prvom kadru. To sjajno deluje, a? Pa imaš, ja mislim, još jedno, evo je. Može, probat ću ja slaninicu i posle toga, istina, razmišljao sam da uzmem kobasicu, ovo pošto ti nisi neki ljubitelj, da probam ja. Ja mislim da u našem videima do sad nismo imali slaninicu. Sa, da kažemo, sa roštilja, da. Ne. Imali smo samo hladnu platu. Tako je. Kako ovo izgleda, a? Uželeo sam se slaninice, boga mi. Što se tiče lokala, nalazi se tu pored puta, imate ovdje 2 stola, manje je malo prostor, može doći 8 do 10 ljudi. Ne čeka se puno na hranu, tako da možete poručiti također telefonom i za poneti, a? Može. Što se kaže, sa našim ljudima se može kako hoćete. Samo se dogovorite, najavite.
Ne znam da si vidio na ovoj strani ima đuveč ispod mesa, s ove strane pomfrit ispod mesa. Da, to mi je promaklo kao i za jaje, malo pre nisam izvalio da ima. Ajde, ti voliš te proteinske stvari, probaj jaja. To... Koliko sam barenih jaja pojeo, majko moje. Man, proteini, vitamini. Šta ćemo za mladi luk? Nećemo se ljubiti, bre. Ti si već napao. Slanik je tu na stolu, što je svaku pohvalu. Na ovom zidu za nas također vidite neke njihove specijalitete koje imaju. Gazda je pre svega jedan sportski tip. Uživa u sportu. Uživa dok pravi roštilj. Ja mislim da mi ovu platu nećemo da... Nema šanse da se savladamo. otvorimo, a? Morat ćemo da vidimo pomoć prijatelja. Belo meso napadamo, a? Ajde. Jel malo više pečenije, a? A deluje da je pečenije malo više, ali dobro. Nije suvo. To je bitno. Meni se ajvar jako svideo. Kombinacija sa lebom. Hej, je li ovo kajmak? Ili će biti drvo? To je tvoja specijalnost. A? Šman kao na pavlaka. Čini mi se. A rotkvice li jedeš? Slabo, ajde, probat ćemo. Pored ovoliko mesa, nešto mi baš rotkvica nije privukla pažnju. Ne znam da si vidio kisele krastavce ovdje. Vidio sam, to je dobro za trudnice. Ovdje ima jedna mana, sad će da me kritikuju gledalci, ali moram da kopam da bi stigao do pomfrita, znaš. Ali, ko čeka, taj dočeka. Ko se bori za ono što hoće, taj i dobije. Pogledaj. Svaka ti čast, evo da vidimo pljeskavicu ovdje. Kad se preseče, pretpostavljam da je isto meso kao i ćevap. Domaćinsko. Domaća proizvodnja. A belo meso nisi ja? Nisam, brate, muka mi od belog mesa. Brat, samo jaja i belo meso jedem. Pirinač jedno vreme, znači na uši mi izlazio. Imamo i luka ovdje, ne znam da si vidio. Jesam baš ni teo da probam, ali sam razmišljao da li tu ima možda jedna kašika pa time da se zahvati, a? Jedna mana za ovu platu. Koja, brate? Znači, samo jedna kobasica, nas je dvojica. Moramo da kažemo ljudima da pojačaju. Da ne mora da se deli. A nek smanje ćevap. Pa da. Ostaloga svega ima, koliko vidim, žestoko. Da vidimo kobasica. Čudim me da se ti nisi uhvatio za kobasicu. Rekoh ja malo pre, ali si me preduhitrio. Evo, pokaži tamo u kameru kako ta kobasica izgleda. Mislim da ovo nije svinjsko meso. Ovo je goveđa kobasica. Tako mi deluje. A opet ti si ih više probao. Brale, ajde da vidimo malo luk. Da testiramo i to. Jel nema roštilja bez luka? Eto. Hajde dok jedemo da vidimo sa vlasnikom da li bi nam rekao nešto, par reči da vidimo. Može, Zemi, da li si raspoložen za intervju? Uvijek. Mi smo jako navalili na platu. Pa vidim ja. Vidim ja. Uno momento, por favor. To je to, pričamo sve jezike. Gosti dolaze, izvinjavamo sad što smo vas ovako na brzinu uhvatili. Ovo su moji stalni, oni Neće se nutiti, ja? Pošto ste rekli na nemačkom, jel su, kako se zove, to neki Nemci? Ne, ovo su Švabe iz Bosne. Znači, naši Nemci. Da. To je to. Domaći Auslander. Znači, da vas pitam, ovo je standardna plata za 2 osobe? Da, može se tako reći, ja sam sad evo u ovom snimanju ubacio malo đuveča i toga, ali konstantno to je to plata koja košta. Da. Boga mi, super ovo izgleda, lokal vam je stvarno, meni se sviđa ovako dizajn i sve to. Jeste sami došli na ideju? Da. Sami ste dizajnirali i tako. Sami Kako sve. ste došli na ideju da ovaj lokal pokrenete?
Pa na ideju sam došao, čim sam došao ovdje, tražio sam lokal, inače sam kuhar po zanimanju, tražio sam nešto tako, ali baš ovaj sistem ovako ćevabdžija. Poanta mi je bila, oni naši Albanci dole, ja ne znam, ja sam 47 godina, ja se njih još sjećam, koji su imali tako male ćevabdžinice, slastičarne, ti možeš sve da sa jednim, dva čovjeka da stigneš, ne sada, ne znam, razvaliti lokal na 100 stolica i onda to nije više, ne tečari, po meni. Da, dobro. Svako nešto drugo voli i nešto drugo traži. Normalno pričam za sebe, da. Miloš, neko pitanje imaš? Hteo sam, evo vidiš da ne dišem, a hteo sam da vas pitam koje biste vi ovdje specijalitete preporučili ljudima kad dođe? Da li nešto ima specijalno i da li to pita, da li šta god? Pa nema nešto sad specijalno, ajmo reći, većinom je prezentirana dole, ajmo reći, cijela naša bivša država, sad svega ima po nešto, svi to jedemo isto slično. U biti, ćevapi su tu najprodavaniji proizvod trenutno kod mene, s tim da su ove plate, ajmo reći, dolaze ljudi ili naručuju, nose doma, kad neko dođe iznenadni gosti, to je poanta toga svega, da su te plate tu. Jer kad iznenada dođe, ne znam, neko, sad ti... Pa dobro, to je dobra ideja, naravno, da neko uzme i ugosti odmah. Da, uzima ljudi, nose doma, i tako da... Ovo mi se izuzetno sviđa, svaka pohvala za dasku koju ste uspjeli sami da napravite i kako je to dizajnirano, logo. Da, neka te sitnice... Kupe čoveka. Da, neka te sitnice puno znače, ali to je to. Jel svrate ovako švabe što vi kažete, ali stvarno švabe, ne ove naše švabe? Da, svakako švabe su oduševljene, znači sa ćevapima i sa, ajmo reći, sa tom svinjetinom, jer toga nema ovdje u gradu, većinom su to, ajmo reći, švabe koje idu kod nas dole na more, ili imaju nekog oženjeni, udani, ili normalno znaju šta su ćevapi, jer kod mene namjerno piše ćevapi, ne piše ćevapčići. Ja sam napisao ćevapi, jer ćevapčići su i oni kad dođu, znaš, oni svi gledaju ovaj crni zid, i onda oni gledaju, ja kažem, za uslendere sa druge strane. To je to, dobro. Da se oni onda ovdje uslenderi kad dođu kod mene, dobro ste im rekli da se i oni malo osjete ko mi, ko stranci. Da. Tako da u stvari zadovoljan sam tim što radim, mislim da su ljudi zadovoljni, mušterije se vraćaju, dolaze, sad o okusima, znate kako je to. Ne vredi raspravljati. Nekome slano, nekome ljuto, nekome odvratno, ali u svakom slučaju nisam najbolji, ali sam jedini u gradu. Odlično. Pa to je isto za svaku pohvalu. To je za svaku pohvalu, da, pošto je ovo malo manji gradić i... Da. I još jedno kratko pitanje, da vas ne ometamo puno, rekli ste da ima dosta svinjetine, da li pravite možda i od čiste govedine ili tako nešto ako neko ne jede svinjetinu? Da, svakako, znači sve je stvar narudžbe, dogovora, ljudi kad nas zovu, ima ljudi normalno naših koji ne jedu to, iz tog razloga pitam čisto da ljudi znaju da može i... Znači bez svinjetine se može napraviti bez daljnjeg. Ali mi pošto volimo, mi smo Sojnicu već pojeli, tako da nastavljamo dalje. Može, vi nastavite, ja vam želim dobar tek. Hvala puno. Pa se vidimo posle opet. Kao što vidite, jedva smo se izborili, doduše imali smo malu pomoć, jel? Naravno, naš kamerman je malo seo sa nama i malo nam je pomogao, znači plata za 2 osobe, nas trojica smo jeli, evo pogledajte koliko je ostalo. Mislim da smo ostali ljudima dužni kremenadlu još da pokažemo. Tako je. I ona deluje dobro, naravno to se jede na početku da ne bi bilo hladno i suvo, ali dobro, mi smo od cijelog ovoga se uvatili prvo naravno za ćevape i pljeskavicu. Jesi pojeo sve proteinske stvari, Ben? Skoro. To bi bilo to za ovaj video. Celokupni utisak na brzinu? Celokupni utisak je naravno dosta dobar. Sviđa mi se dekoracija, sviđa mi se lokal, što bi se rekao malo, ali slatko. Hleba nisam smjela puno, znaš da sam na dijeti. Znam, pazi brat na liniju. Pratite naš rad na YouTube-u, zapratite naš kanal, možete nas gledati na Instagram profilu. Također komentarišite, šerujte, podelite sa vašim prijateljima i to bi bilo to.